želite da vam se otvoreno kaže. I otvoreno sam joj rekao, Ako vam neko zapreti ako joj neko bude zapretio i kaže vam da će doći, i bude joj rekao da će joj doći, Imamo rešenje za vas. Kad Boško povuče liniju, dešava se neverovatna promena. U roku od 10 minuta stiže Super Boško. Užas. Katastrofa. meni treba do zaklopače 10 minuta. Slobodno neka dođe, rekao sam joj javim i ja ću da dođem. I jednostavno rešio sam da zaista više, ne zanima me, ne znam ko kakav problem da ima, zaista više neću oko toga da se bakćem. Može, kažem, hoće da ispričaš svoju priču, ako mi se učini interesantnom, daću im prostora, da ja idem, da se viđam s nekim koga ne poznajem, zato što on ima problem, da ja gledam da učinim, da pomognem šta mogu koliko, i onda na kraju ja ispadnem budala. Zaista to ne želim više sebi da radim. Eto, to je ono što sam rešio. 10 gnjilih dana kasnije. Smešni ste. Ja ću Valentini pomoći, kome se svidi, svidi, kome se ne svidi, iskreno, baš me briga. Ne zanima me to uopšte. Sve što kažem, ja stojim iza toga. Ne zanima me, ne znam ko kakav problem da ima, zaista više neću oko toga da se bakćem. Ja sam obećao i ja ću Valentini uraditi ogradu za džabe ću joj uraditi ogradu, dinar ja da joj neću tražiti za to, to je moja dobra volja i smatram da je čovečanski pomoći nekome koji je u nevolji. Ja ću vam reći šta planiram u novoj 2024. godini vezano za YouTube kanal. Da, evo ovako. U narednoj godini, s tim što sam rešio, jer sam se opekao ponovo i rešio sam da to više ne radim, jer što bih ja sebi to radio i dozvoljavao da mi takve stvari dešavaju, rešio sam da bukvalno više, kada mi se rešio sam da kada mi se ljudi obrate za pomoć, u problemu su ovo, rešio sam da stvarno više nikome, da ne odvajam vreme za te ljude, zato što sam se bukvalno opekao po ko zna koji put ispao magarac. Magare, ti si magare. Sve što kažem, ja stojim iza toga. I onda im je malo čudno kad ti bez ikakve koristi, bez ičega hoćeš nekome nešto da učiniš. Naravno da hoću. Naravno da hoću, jer ja sam već rekao, da bi ti se nešto vratilo, moraš i da daš. S tim što naravno ja nikome ne tražim ništa za to, ja izađem u susret čoveku ako mogu, zato što je to moja dobra volja. I smatram da je čovečanski pomoći nekome koji je u nevolji. I onda kad takva osoba ti zabije nož u leđa, ti eto ponadaš se, eto kad mi bude neka frka ja mogu da očekujem da mi se oduži za to što sam ja odvajao svoje vreme, trudio se da pomognem, da mi se oduži za to, da mi se oduži za to, da mi se oduži za to. Ne možeš ceo život da gledaš samo sebe i to i ne želim, ne volim kad čujem da mi neko kaže to kao ja sebi, a drugima. Paži brate, blago tebi, blago tebi. I onda kad brate život šamar tresne, onda neću znati gde je levo, neću znati šta te snaš. Sve što kažem, ja stojim iza toga. S tim što naravno ja nikome ne tražim ništa za to, ja izađem u susret čoveku ako mogu, zato što je to moja dobra volja.
da mi se oduži za to što sam ja odvajao svoje vreme, trudio se da pomognem, zadesi se, a to tako eto Gospod namesti da baš u nekom kratkom vremenskom roku meni treba usluga i onda pokucam na ta vrata i dobijem srednji prst. Evo ti dokaz. Zdravko se zovem. Ne zanima me, ne znam ko kakav problem da ima, zaista više neću oko toga da se bakćem. Ja ću Valentini pomoći, kome se svidi, svidi, kome se ne svidi, iskreno baš me briga, ne zanima me to uopšte. S tim što naravno ja nikome ne tražim ništa za to, ja izađem u susret čoveku ako mogu, zato što je to moja dobra volja. I smatram da je čovečanski pomoći nekome koji je u nevolji. I onda kad takva osoba ti zabije nož u leđa, ti eto ponadaš se, eto kad mi bude neka frka ja mogu da očekujem da mi se oduži za to što sam ja odvajao svoje vreme, trudio se da pomognem, zadesi se, a to tako eto Gospod namesti da baš u nekom kratkom vremenskom roku meni treba usluga i onda pokucam na ta vrata i dobijem srednji prst. Na ovome svetu mogu da kažem što se dešava, to nije istina. Mislim, na ovome svetu što bi naglasio da propaganda što većina kažu da ovome nije istina. Hvala vam. Dođi srećice. Čvak, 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 jela si. Mislite na Valentinu, a šta, mislim, meni je glupo da pričam uopšte o njoj, devojka ima taj neki svoj film u glavi, ja stvarno ne bih da pričam o njoj, jer šta da pričam ja o njoj? Šta ćeš ti tu, mislim, nisam pogledao ni jedan klip ceo o njoj, gde god sam ušao, par puta ušao neki klip da vidim, bukvalno prisiljavanje ljudima, kao morate da mi pomognete, imam 400 dinara u džepu, nemam para, ne, morate da mi pomognete, hitno mi treba. I koliko god vi palili vatru, Boško te je prozivao, Boško je rekao ovo, Boško je rekao ono, Boško ništa loše o njoj nije rekao, ja stojim iza toga. Nema veze zbog donacije, već što ona koristi i ljude i životinje da bi prisilila ljude da bi pošalju pare. Pa eto, to je to, opet kažem, ja ne znam s kim sam bio pričao, prvo je neko valjda pomogao, kad sam čuo prvo je tražila valjda da je neko pošalje da možda kupi živinu i sad onda valjda kao podrazumeva se da moraju da ih šalju pare za hranu, pa čekaj bre, pa mislim hoću i ja da držim svinje, ali da mi neko ih hrani te svinje i da ih čisti, a ja samo da koljem i da imam meso, mislim, strašno. Jer ne želim, licemerstvo ne podnosim. Više cenim ljude kada dođu i kad mi kažu ti si smrad, ti si ovo, ti si ono, nego kad dođeš i kad mi se šlihtaš, a ovamo posle odeš i pričaš o meni sve najgore. Tako da stvarno licemerstvo ne podnosim. Da živiš u vnago i da ti se šetaju mačke po kući, da ti pišaju, i plus piliće da držiš, mislim, pilići smrde sami po sebi, plus kad rade to što rade, ono, seru piše i šta se ne rade i ti ih još držiš unutra, to je katastrofa. Kako Valentina živi, mene to ne zanima, to je apsolutno njeno pravo. Takođe, gde su mi ljudi pisali, nije se kupala 3 meseca, šta vas to briga? Ne mora da se kupa ni 33 meseca, mene to ne zanima. Pogotovo što ona živi u tom izmetu od mačaka, koliko se ja mogu da shvatim. Sve što kažem, ja stojim iza toga. Brate Boško, i bolje što ne znaš, mirna glava. Pa ne, Amila, ne želim da se bavim uopšte Valentinom, mislim, to je katastrofa, sad ću ja se bavim njom, nek radi ona šta hoće, nek snima šta hoće. Ja sam obećao i ja ću Valentini uraditi ogradu za džabe. Kao evo ti ova vara ljude za donacije i to, ja što sam bio pogledao, ja nisam vidio da ona vara bilo koga, vidio sam da traži onako nasilno.
morate, šaljite mi, nemam šta da jedem. I koliko god vi palili vatru, Boško te je prozivao, Boško je rekao ovo, Boško je rekao ono, Boško ništa loše o njoj nije rekao, ja stojim iza toga. Neću stat! Neću stat! Neću stat! Neću stat!